tog 20. ne smemo da dozvolimo da sve što smo učinili padne u vodu, kad već vodu pominjemo. Jer tog dana, oni ljudi koji misle lako ćemo, koji kažu ostaću kod kuće, ili oni koji misle da je mnogo mudro staviti beli listić u glasačku kutiju, ili zaokružiti ništa, ti ljudi pokazuju vrhunsku neodgovornost spram budućnosti ove zemlje i budućnosti vaše dece. Jer kažu svejedno im je. Nije svejedno. I tekako nije svejedno. Nije uopšte svejedno. Veoma je važno. Životno je važno. Izuzetno je važno. Ovi izbori su izbori o međunarodnom predstavljanju, o jedinstvu zemlje. Ovo su izbori o nacionalnoj stvari, o sposobnosti da se pomirimo u zemlji, da se pomirimo s regionom, da sarađujemo sa svima, da putujemo slobodno, da budemo ponosni, a ne da se stidimo naših reči i naših dela ili nedela iz prošlosti. 20. niko nema pravo da ostane kod kuće. Onaj koji ostane kod kuće nema pravo da uputi ni jednu reč kritike narednih 5 godina. 20. se odlučuje o tome kakva će zemlja biti Srbija u narednih 5 godina. Volela bih da 21. maja mogu da kažem da je većinski izbor čitave Srbije Boris Tadić. Zato vas molim da 20. uzmete sudbinu u svoje ruke, da ne date nikome da umesto vas odlučuje, da ne date nikome da prokocka sudbinu vaše dece. Zato vas pozivam da za nekoliko dana podržimo pobedu Borisa Tadića. Vidim da je dobro.